Još jedna epizoda, ljudi, danas ćemo da igramo Clash of Clans 13. epizoda. Hvala vam na podršci. Znači, ljudi, idemo dalje, imamo 13 subscribera, ali idemo još dalje. Sada kada nešto otvorim, vi ćete se oduševiti i bukvalno nećete mi vjerovati. Idemo, 3, 4, sad i... Da, ljudi. Ovo imam sve. Ovo stvarno sve imam, ljudi. Ja kada sam ovo sve vidio, ne znam, ovo mi je nešto radio drug, nemam pojma. Ljudi, odlično je ovo radio. Šta mi je došlo od poruke? Ljudi, inače od mene nije bilo klipova. Da, ljudi, nije bilo ovih par dana od mene klipova. Zato što nisam mogao, škola, moram učiti, tako sve. Evo sutra, ljudi, možete i možda vidjeti da imam, mislim, ne možete vidjeti, ne možete gledati. Ljudi, sada nam predlažem da... Što ti je? Da šta moram kao ovo kupiti? To mi je to. Ljudi, neću prepuno da trošim. Idemo, ljudi, u jednu borbiću protiv ovih seljaka. Ljudi, da, bukvalno i ovo će... Ja sam pogriješio. Ja nisam gledao svoje pameti. Šta radim? Ljudi, kao što ste vidjeli, ima još jedna epizoda Minecrafta. Da, ljudi, to je izbacio moj drug. Znači, bukvalno kako je to sve urađeno, vidite vi bukvalno ovo. Vidite, ima tu par njih. Ali ljudi, ovo je... Ne znam kako da vam opišem, ljudi, ovo. Mnogo mi se sviđa. Mnogo mi se sviđa, bre. Kako brzo ide. Da vidimo. Ima ovdje. Ljudi, ovo je nevjerovatno. Ja stvarno ne mogu da vjerujem da ja ovdje nigram, ljudi. Ovo mi je iznenađenje najveće. Gledajte sad koliko ćemo skupara. 123, 125, sad čekaj pa, 127, 81, to je malo, ali dobro, ovo su ove manje. Gledajte ovo, 67, a kad smo ljudi igrali prije u onome, možemo se kladiti da nije išlo ovako ko što ide sad. Ljudi, ovo je nevjerovatno. Ljudi, znači, ne znam šta da kažem. Samo da vidimo koliko minuta snimamo. 4 minuta. Ovo će epizod biti 10-15 minuta. Ljudi, inače ja sam prva smjena, ali već sve znate, dođem u 12 sati i moram raditi zadaću, učiti i sve. I ljudi, bukvalno, to vam je tako. Kako nam brzo idu pare, šta je rekao da se premješta, ko ti je rekao?
38 već. 45. Ljudi, ja ne znam šta se ovim dešava. 28. 28. 28. 28. Ovo je, ljudi, nemoguće. Ne znam šta da kažem. Ti ljudi, ne znam šta da kažem. Ljudi, stvarno ne znam šta da kažem. Koliko ja vidim, mi ćemo brzo skupiti ove pare, pošto vidite, ljudi, kako nama ovo brzo ide, nevjerovatno. Kako minuta snimamo, 48, a sačekat ćemo dok dođe do 6 i onda prekidamo epizodu. 55, 56, 57, 58, 59. Ćao! Zezam se, ljudi. Biće 10-11 minuta. Zato što bukvalno, znači bukvalno, vidim je li ima, gledam okolo, ljudi, izvinite što malo gledam okolo, ali gledam je li ima onoga kao što nam daje da, gledajte ovo bukvalno sad, 30, već znači već, 19, 48, 50, 72. Ove dvije su došle najviše. 72, to je ova ovdje urala. Ljudi, ja ne znam, 89. Ljudi, šta je ovo? Ja ne znam. Meni ovo da je neko samo pričao, da mi je pričao samo, ja mu ne bi vjerovao. Ljudi, ovako dobro ja bolje nisam vidio. Znači, bukvalno, gledajte, ovo sam, napunilo se već. A tamo, kad smo igrali u onome svijetu, nije ni ovoliko bilo, znači nije ovoliko. Ljudi, ovo će biti epizoda ko opisivanje ovoga svega, a jeste, vala brale, sve je super ovdje, a nemam reći, neću na ovo da trošim pare. Stalno gledam koliko minuta snimamo, ne znam šta mi je. Da vidimo ovo. 8. Ljudi, ja ne znam šta se ovo dešava. Znači, bukvalno, ljudi. Je ovo moguće? 2 već. Ja, ljudi, nikome ne vjerujem u ovo. Ne vjerujem mu. Ne vjerujem mu stvarno. Ne vjerujem. Ljudi, kako je? Šta ima ljudi? Ljudi, vrlo opušteno i nekulturno samo. Opušteno 84, 85, 80. Ljudi, ja ne znam šta je ovo stvarno. Znači, bukvalno. Ne znam šta se događa. Pa da mi je ovako neko pričao, da mi je rekao da će ovako ovo dobro biti. Ovako, bukvalno, brzo ide. Amo ljudi, tačno da bude na 10 epizoda. Zato što ne, sutra će možda, znači, biti epizoda, možda. Znači, bukvalno nemojte, uvijek vam kažem, nemojte me hvatati za riječ, zato što nemojte, zašto ja uvijek slažem. Gledajte, ovo sam 3, 4 san, 5 već. Znači, ljudi, ovo ne mogu vjerovati. Šta je ovo? Šta smo mi sad ovo uradili? Bukvalno. Ovo da je neko pričao, ja mu ne bi vjerovao stvarno, ljudi. Gledaj,
5 već. Ja, ljudi, neću više da vjerujem u nikoga. Mene stvarno ne zanima, ali ne mogu vjerovati kako ovako dobro izgleda. Znači, dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode videa. Izvinite što je ovako kratka ova epizoda, ali imaju epizode sada Minecrafta. Imaju, da su izašle 2 epizode, evo sad Clash of Clans. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode i vidimo se vrlo uskoro i poz.